Danas ćemo promovisati mlade fudbalere koji su potpisali svoje prve profesionalne ugovore sa Vojvodinom. Reč je o igračima iz omladinske škole FK Vojvodina Ilija Pantelić. Profesionalne ugovore su potpisali na 3,5 godine. Oni još 6 meseci imaju pravo da nastupaju za selekciju mladinaca. Evo njihovih imena. To su Saša Ćurko, rođen 96. godine, mesto u timu napadač špic. On je inače i sin bivšeg golmana Vojvodine, Gorana Ćurka. Zatim Aleksandar Vesančić, 1996. godište, mesto u timu vezni igrač. Treći je Uroš Stamenić, takođe 1996. godište, mesto u timu krivi napadač. Sva trojica su reprezentativci Srbije u selekciji do 18 godina. A njih će predstaviti sportski direktor Mladen Jović. Mladen, izvolite. Hvala. Kao što smo najavili u stvari u jednoj emisiji, gostujući naš predsednik je najavio da će pojačanja biti iz naše omladinske škole. Tako smo i uradili već duže vreme. Sa ova tri igrača pregovaramo o potpisu profesionalnih ugovora. Sva trojica su omladinski reprezentativci Srbije. Svojim dosadašnjim igrama su i zaslužili da se s njima i potpiše profesionalni ugovor. Goran Ćurko, napadač. Saša Ćurko, napadač. Pardon. Desančić, Stamenić, vezni igrači. To je to. Ja im želim puno sreće, se nametnu treneru Zoranu Mariću. Dobro, da čujemo da li će nešto reći o sebi, nešto potpisani ugovora, kakvi su ambicije. Zašto? Prvo Saša. Saša Žarović kaže da mi je izuzetno drago što sam pisao ovaj ugovor, jer sam ovde napravio prvi korak u svojoj karijeri i da pored mene u Rkiti Dese nadam se da će i moji ostali igrači doći na mesto. Hvala. Sledeći. Šta je? Dobar dan svima. Ja mislim da je ovo veliki... Ja mislim da je ovo veliki uspeh, jer je Vojvodina veliki klub i nije mala stvar igrati u prvom timu Vojvodine. Na nama je sada da treniramo i da se trudimo još više nego sada, a rezultati će doći. Klub stoji za nas i mislim da nema čega da se brinemo, tako da je sve na nama. Hvala. Dobro dan svima. Jako sam srećan što svoj prvi profesionalni ugovor potpisujem sa Vojvodinom. Ostvario mi se dečački san da zaigram za prvi tim. Ja jedino što mogu da obećam jeste da ću na svakom treningu, svakoj utakmici dati svoj maksimum i nadam se opravdati očekivanja ljudi iz kluba. Hvala. Hvala momcima, vidimo da nisu imali temu, da ste adekvatni. Nadam se da ću biti na terenu. Da li ima pitanja za mlade buduće prvotimce Vojvodine?